Y vale, que por encima de ver el nuevo clip, tan así grabamos Among Us. Uff, ako nevim sreće kad neće da bude mi post. Ja begam odavde. Ovo ako igricu igrate, ne možete nikome da verujete. Odu ja na kamere da gledam. Možda vidim nekoga, onaj imposter kode, koji je ubica, možda će mene neko da ubije. Ne, mislim da je žuti, da on mi je najsunjiviji. Žut mi je naj... nope. Ovdje ja idem, ali gdje stoje kamere, ja mi... Neko je ubio, čak sad ćemo da vidim. Šta, ništa neće da pišu. Ali mislim da je... Ipak ću da kažem da je žuti, ne. Narančasti. U sreće, pa mene nisu oglasari. Ja ću brzo ovdje da budem. 8-8 2-2-0. Pa ko je sad? Brown. Snimam. Lajkujte, subscribeujte se na ovaj klip. Ja mislim da je sad Brown. Taj mi je najsunjiviji. Taj je sunjiviji. Sad će za mene svi da glasaju, zato što sam... Svima sam ja sunjiv. To! Smo pobedili. A ja mislim da je bio Brown. Daj Bože da jeste. Pa bio je Beli. Kako nisam primetio. Igrat ću opet. I opet sam crven, čekaj da se stavim. Hoću da budem, ima crven. Crveno. I uzet ću da imam neku kapicu. A to ću. Bije bi ga kad je bilo sa 9. Ama da, ja nemam sreću ovome. Če nam ja da budem u posti. A gde su ove te kamere? I pozdrav svim ljudi, dobro dan, dobrodošli imamo na video. Danas imamo Among Us. E, našli sam kamere. Zašto si klikno začao? Oči među fan. Ja idem sam, da me namestim i na palenicu.
Pobegla od mene. 4, sad. Nisam jedan imposter od ovih. Kad vidiš? Što mi svaka 2 minuta došu u WC? Ja sam iz WC zazvonio sam. Video sam Matijinog tatu. Jel da? Da. Znači kako lepo kjeri imamo oču. Ej, smo. Nema, hoće. Glasali sam. Došao sam nikog. Došao sam svojom ovde. Znaš što nisu ovdje da. Svi su glasali. Ovdje glasali. Mislim da je ovaj. I'm done. Pobedili smo. What? Kad prije. Sad ću da gledam na kameru. Znaš što mi je sunjivo? Što samo klikćete? Ja mislim da je ovaj. Evo nje. Da imamo koji imposter. Ja nisam. Smanji malo. Što? To su suglasali za njega. Ja mislim da je on. Nije. Zero, da sam ga spravio. Prank sad. Prvo izabere koji će sličicu, pa onda tako onda. Znao sam da je zemljeno da mi je to dogla. Jebo, da ve rekla. Ovo ste napisao skip, on je... Pauzirat ću za čas. Ovo ćemo ovdje da su petanje. Ovo što volim ovako kad sam bliz. Dok, ovdje ću nakon maske. Eto mi je lepo. Ovo je neki šešir. Što ovaj nekak će, ajde. Nickelodeon. A mora tako da se tu. Da ja izlazim. Pričim sama sa sobom, ja kodim, nema nikoga. Laka, luka, ja. Neću ovdje. Pa sad. A ne. A
moram pustiti ovdje. Dobro, ćeš mi pustiti ovdje. To je to. Tu! Tu sam ja. Šta je imposter? Dva puta zaredom, pa sam isprobavao TikTok filter. Ne sredo da će mi tako. Sad moram da se spasim da ne glasaju za mene. Sreće ljudi, mene niko nije. I to četvor. I četiri te. Napravim sam sa sobom. Jo, ljubičasti. Ljubičasti. Eto ti, žiga biga. Sad ću da gledam da glasim za crno. Nas je samo šestoro. Nas je samo petoro. Oni su pobedili. Ja sam pobedio. Još sam ovaj. A sam se krenuo. Treba sam ti. Vidi, pobedio ja sam. Može ja vidim. Izbacili smo imposter. To je to od ovog klipa, vidimo se u sljedećem. Da nas na maks. Pozdrav.